Znaš što, sve je to iskrivena rabota. Sve je iskrivena rabota. Siromašen narod mora da bide patriot. A tije što se pobogat, izlagat koba i se nacionalisti, ovije patrioti, sve je kvazi, znaš što. Sve ide preko stomak i preko džep. A drugo, ovo je sve laži i prevari. Ne. Ništo, majka, ne je saglam, ništo.